opet ti kažem, ne znam zašto mi ga gase, ja, sorry, znam, zato što ljubomorni ljudi prijavljuju moj profil, ali ono, kažem ti, ne smetam i ja ne odustajem, brate, meni se ugasi, ja imam sad ovaj profil, imam još tri pored toga, tako da ja sam ti uvijek u pripravnosti, znaš, uvijek imam rezervu. Mm-hmm. Tako da, eto, šta bi ti rekla, to sam ja. Meni se dešavalo, a i mnogim drugim muškarcima, da vide nekad u starijem dobu neku ženu koja im je bila ono, seks simbol generacije. Da li misliš da ćeš i ti to postati nekim momcima koji su sad fazon treći razred? Treći razred, osnovni ili srednji? Sad sam htjela reći, pa znaš kako, imam motiva tih, pogotovo tip, znaš, imam te dece koje me obožava, znači i ženska i muška, znači djeca me obožavaju, a kažem ti i ovde, vrate, ono, ali mislim, ono, to su sve klinci, kapiraš, ono, 12-13 godina, ali već sam ja njima sex simbol. Pa jesu, pa mislim, realno, da se ne lažemo i ja i svako drugi je pogledao, je prvi put krenuo da razvija taka neka osjećanja baš u osnovnoj školi. Pa naravno, pa jest. Ne baš treći, prirodna da, četvrti, peti razred, četvrti, peti, tako. Da. Možda ironije. Da, vidi ga. Sad pokušavam da nađem po mozgu. Da li postoji neko ko ti je bio uzor van tenisa? Kako miš van tenisa? Uzor, u smislu životni kao uzor. Tako je. Pošto znam, mama mi je bila na početku. A onda je prodala si. Ne, na početku je bila mama stvarno i onda sam ja, mislim, moja mama je jedna ozbiljna poslovna žena. I kako se zove, na početku mi je ona bila uzor, a onda sam u fazonu, ja pošla nekim drugim putom koji meni više odgovarao, zezanje, uživanje i tako. Ono, baš sam, mislim, kažem ti što ne znači, ja u budućnosti imam stvarno neke velike planove o kojima sad ne bih da pričam, ali to kad se bude ostvarilo, opet ću vjerovatno gostovati ovdje pa ćemo pričati malo i o tome. Hoćemo. Što sam ti htjela reći, tako da kažem ti, sad se opet nekako vraćam na onaj, krećem da se vraćam na onaj mamin put. Da budeš poslovna žena. Da. Dama, što bi ja rekao, dama. Dama, dama herc. Dama. Dama herc. Ja, se... Znaš li da igraš briškulu i trešetu? A? Šta ti je to? A? Ne, napuštam ulicu. Šta je to, bez vancije? Karte, briškulu. Ne, bre, ne znam kakve društvene igre si ti normalni. Ja briškulu ne igraš. Ja to ne igram, bre. A picigin? Ja mi pričamo na srpskom jeziku ili na kojem? Lepo, oni su tivčani, su inače, dragi gledoci, bokeljice. Ako niste slučajno znali, onda dobro. Šalim se. Opustan. Dobro, mi smo malo bliže Splitu i to. Dobro. Da li, rekla si mama, je li ti je to, a da li su postojali neki filmovi, recimo, knjige ili recimo, muzika neka koja je baš onako emotivno uticala na tebe, nešto? Šta znam, ranije sam ti ja bila, vrate, znaš kako osoba, dok sam igrala taj tenis, to je show bio, znaš, ja sam svuda putovala po svijetu, igrala turnire, ono, svuda evropske, ja sam iz Amerike dolazila u Evropu da igram turnire i ja sam ti tip osobe koji samo tenis je bio, tenis, brate, mi dođem u Pariz. Sedim u hotelu, tipa imam dan odmora od tenisa, nikad nije dan odmora odmor, nego ti fazonu sat i pod tenisa. I ja meni majka kaže, da prošetam, vam do Eiffelovog tornja. Rekao, gde? Što vam do Eiffelovog tornja? Druže, žena mene mora da vuče do Eiffelovog tornja. Baš sam ti bila u fazonu, ili samo odmaram, ili samo tenis. Znači, nikako ništa drugo. Mislim, ja...